Pre nekoliko dana izdajnički režim predvođen Ivicom Dačićem, Aleksandrom Vučićem i Tomislavom Nikolićem parafirao je nešto što su oni nazvali Briselskim sporazumom. Pre nekoliko dana i Vlada Republike Srbije, nažalost, jednoglasno je podržala taj sporazum. Oni su vas prevarili mnogo puta tokom prethodnih 13 godina, poslednji put pred izbore kada su obećavali da će poništiti sve sporazume koje je potpisala Demokratska stranka. Pred izbore su svi bili patriote, tada su svi obećavali da će čuvati i braniti Kosovo i Metohiju, a brzo se pokazalo da su nakon izbora bili još mnogo gori po nacionalne interese srpskog naroda nego što je to bila Demokratska stranka. Ukoliko su Srbi severno od Ibra, Srbi drugog reda, onda vas slobodno možemo nazvati Srbima trećeg reda. Vi ste oni na koje je vlast u Beogradu odavno zaboravila, vi ste oni za koje bi vlast u Beogradu najviše volela da i ne postojite.